Draga braći i sestre, pomaže vam Bog. Dobrodošli u emisiju Pitanje i odgovor, u kojoj dr. Miroljub Petrović odgovara na naše pitanje. Dr. Petroviću, pomaže Bog i dobrodošli. Bog vam pomogu, hvala na pozivu. Pre nego da počnemo da čitamo pitanja, jedan gledalac koji je želeo da postane anoniman je napisao pesmu vezanu za produkciju Pragmatika. Pa ću ja da je pročitam, a ona glasi ovako. Kad Pragmatikus vidim i dve britke sablje, odmah znam da će biti unakrsne paljbe. Satanista i demon tu nema šta da traži, svoje mesto ima na ognjenoj plaži. Cigaru zapalio, kezi se do uha, zašto brale huliš na svetoga duha? Cigaru ne vadi, misli da je faca, poginuće rođa ko makedonski aca. Makedonski aca, to je Aleksandar Makedonski, on je prema legendi umro tako što je bilo takmičenje ko može više da popije alkohola i tu je on ljosno kad ima 30 godina. Zato kaže poginuće kao makedonski aca. Pameti se prizovi i ne greši više, jer će Bog morati iz knjige da te briše. Ako ti u WC-u priđe kamenjarka, ti odmah pozovi dežurnoga Žarka. 555-333 tu odmah okreni i ne prilazi toj razvaljenoj ženi. Šta će jadna kada nema ni oca ni majku, pa sreću traži u Janku i Marku. A kad stomak raste od grešne slatkoće, nije to ubistvo, već prekid trudnoće. Svoju ženu imaš, nje se uvek seti, nek ti zakon bude vazda na pameti. Ne daj da ti deci ispiraju glavu, pripremi ih jarane za tu večnu slavu. Da majmunam je tata, učili su mi brata i da oca nema, crna nam se pogibija sprema. Tako su dosmanlije prodale dušu, da bi Evropi ljubile gušu. I kod Boga nisko pali, jer su Branislava u zatvor strpali. I u pola šest uhapsili mira, jer igraju kako Latin svira. Ali brane pući mogu lako da se tamo podavi svako. Svako ko bezakonje radi i sa đavolom tikve sadi. Zato se dešavaju stvari čudne i krugovi u žitu, jer od ljudi prave pitu i stalno ih drže bludne. A vakcine što se troše, zato oni voze Porsche, prodaj dušu, uzmi pare, a to što se dece kvare, nema veze, teraj dalje. Zato zakon drži i kud ideš pazi, jer će u bazenu opasno da prži. Skupilo se društvo, ekipica fina, svi su oni pljunuli na oca i sina. Na bazenu ful je parti, kukala i mati, bar nikada nije zima, 1000 stepeni brale, tao ima. A za zeli sotone i ostala pobunjena raja, svi će oni bato goreti do kraja. Eto, svaka čast. Ako vam se sviđa ova pesma i ako ima neko ko želi da uradi muziku i slobodno, ja ću dole da ostavim tekst, pa eto, možda napravimo i hit, da bude to popularno. Zvezda Granda. Da slušaju deca pametnu muziku, a ne da. Prijatelji, pozdrav za vas, sviđa mi se vaš doprinos, volim da vas gledam u slobodno vreme. Saša, da li biste ti i Miroljub hteli da napravite jednu emisiju sa Petrom Čelikom? Mislim da se mnogo podudaraju sa mišljenjima njih dvojica, pogotovo oko profesionalnog sporta i zdravog života, biljne ishrane, ali i da im se mišljenja u nekim temama razlikuju, pa bi možda bilo dobro da se napravi neka mini debata, verujem da bi gledaoci to voljeli. Jedan i drugi bi imali da nauče nešto novo, jedan od drugog. Hajte vi, pa ću ja. Pa ja sam prijatelj sa Petrom Čelikom i vrlo ga uvažavam kao pametnog i mudrog čoveka. Postoje neki detalji oko kojih imamo drugačije gledište, ali to nije razlog da bi mi trebali da debatujemo. To su neke sitnice, za nekoga su možda krupnice, tako da Petar Čelik je po meni pozitivan lik, evo ja koristim priliku da ga pozdravim, tako da ne bi ja s njim debatovao, mogu bi da budem, da ovako razgovaramo o nekim temama, ali mislim da nema potrebe za tim, zato što i jedan i drugi pričamo sličnu priču, tako da mislim da ne bi to bilo nešto posebno zanimljivo, zato što smo slični po stavovima. Vaši predlozi da ugostimo ovog, jer ono nije nikakav problem ako se nalaze tu kod nas u blizini, a sad da dolaze iz Beograda, iz centralne Srbije, iz Vojvodine, čak ovde to košta, a mi nemamo sredstva, tako da sačekat ćete, ima vremena, polako. Pozdrav, svi znamo da su nacisti palili knjige. Retko ko zna da su te knjige bile uglavnom komunistička i seksualna perverzna literatura i pornografija. Nisu oni samo palili te knjige, oni su palili i istorijske knjige. Crkvene knjige. Jedna od vrlo važnih stvari, kada je Beograd bio bombardovan 6. aprila 1941. jeste da je Narodna biblioteka bila razvaljena, uništena i mnogi istorijski dokumenti su nestali. Tako da je
To paljenje knjiga je i te kako važno, a su oni koji su doveli Hitlera na vlast, a to je Rimska crkva, oni su napravili priču kao da je on palio pornografske knjige i tako dalje. Jeste on to palio, ali jezuiti su palili sve što ima veze sa istorijom, koju oni su tokom vekova falsifikovali. I tako su formirali mnoge izmišljene nacije, tako. Mnoge istorije. I tako da paljenje knjiga, odnosno uništavanje informacije je vrlo bitno. Danas imamo jedan medijski monopol koji imaju oni koji imaju veliki novac i oni preko velikih i uticajnih medija kontrolišu umove velikog broja ljudi, u isto vreme kontrolišu u mnogim zemljama i tužilaštvo i pravosuđe i oni preko svojih medija mogu da promovišu šta hoće i mogu da satanizuju koga hoće i da ga procesuiraju. Na taj način su satanizovali Srbiju 90. godina i proglasili Srbiju kao agresora i skoro sam poslao mi jedan prijatelj link za jedan video koji je postavljen na internetu, jedan crtani film koji prikazuje kako se danas vrši distribucija informacije, odnosno kako se manipuliše s informacijom. I onda prikazuje u školi jedan dečko sedi i sluša šta priča učiteljica, a tu pored neki isto učenik, neki razbojnik sa nekim krivim zubima ga gađa papirom u glavu. Razumeš? I on ga gađa papirom u glavu i ovaj kad mu je nešto zapretio da prestane da gađa, ovaj počeo da kmeči da se dere. I dolazi nastavnik i dere se, viče na ovog koji se brani od ovog razbojnika. A ovaj glumi žrtvu. Pa onda imaju fizičko, tamo igraju košarku, ovaj opet njega gađa s nekim loptama u glavu. Ovaj, taj uličar, neki razbojnik. I onda ovaj opet hteo da mu pripreti, ovaj počne da plače, razumeš, i tako dalje. I na kraju, ne znam, opet je bio ovaj, nešto su, da, bili su u kantini, jeli su i ovaj ga opet nešto gađao. I ovaj priđe i fljusne ga. I ovaj počne da se dere, da urla i dolaze novinari, nasilje u školi i prikazuje ovog dečka koji se brani od ovog uličara, prikazuje ga kao teroristu. I to ti je jedan obrazac koji se pojavljivao u istoriji jako često. Evo, skoro sam gledao video, ponovo sam gledao pa sam video neke nove detalje koji su mi promakli u prvom gledanju. Rođeni brat čuvenog srpskog junaka Vlade Šipčića, Radoje Šipčić, on priča kako su komunisti na početku Drugog svetskog rata hoće da dobiju dominaciju u nekom selu i tako dalje, gradu i tako dalje. I onda se napravi, oni sazovu komunisti, sazovu skup komunista iz tog sela. I onda se oni tu skupe. A komunisti koje u tom selu, u tom kraju gde je bio Vlado Šipčić, njih je tu predvodio čuveni komunistički zlikovac Moše Pijade, po kome mnogi ulice u Srbiji danas još uvijek nosi ime. Najružniji čovjek na svetu. Nije on što je fizički ružan, on je duhovno ružan. A iako njegova je fizička ružnoć je slika njegovog karaktera i duhovno. I Moše Pijade organizuje, to priča njegov brat, komunisti organizuju ekipu koja će na toj livadi gde se skupili ti komunisti da izađu iz šume maskirani i da pucaju u komuniste. Znači, komunisti pucaju u komuniste, obukli se kao četnici da bi optužili u tom kraju četnike da su oni pobili komuniste i da bi pridobili narod na svoju stranu. I to priča Radoje Šipčić. I ti posle imaš tokom cele istorije, mislim, to je bilo i ranije, ali evo sad u ovoj novijoj istoriji, isto to je radio Ali Izetbegović, znači napadao Srbe, ubijao Srbe, da bi se ovi branili i da bi svetski mediji to prikazali kao velikosrpsku agresiju. Znači isti obrazac. Isti obrazac je radio Franjo Tuđman, znači napao Srbe u Krajini, napao Srbe u Vukovaru. Kad su Srbi krenuli da se brane, međunarodni satanistički mediji su to prikazali kao velikosrpsku agresiju i usledilo je NATO bombardovanje.
Naravno, sad oni to obeležavaju, domovinski rat i ovo, oni uopšte nisu ratovali, ratovao je NATO pakt. Oni, šta su oni ratovali? Oni su provocirali, ubijali svoj narod i ulazili u prazan prostor koji je NATO pakt čistio. Oni nisu nikakvi ratnici. Mislim, ali mi to zovemo jagnjeća brigada. Oni dođu, uđu u prazan prostor, zakolju neko jagnje, okrenu i ti kad pogledaš, imaš tamo na internetu, imaš video snimke Ante Gotovina koji ulazi sa ekipom u Knin i tamo dalje. Ono, znaš, kakvi su oni neki debeljani sa stomacima, ono, pivski stomaci, razumeš, sve ratnici, razumeš, ono. Sveške. Znači, tako da to je taj obrazac izveštavanja da se uništava istina, da se uništava informacije, zato je bitno da se pale knjige, da se svaki trag, pa znaš ti, ima jedan autor, Viktor Novak, tako se zove, on je napisao knjigu Magnum Crimen, Velika optužba. To je čuvena knjiga, ogromna knjiga, retko ko ima, mislim, stvarno ljudi koji su zainteresovani, koji su ovako istinoljubavi, mogu to da čitaju. Magnum Crimen, čuvena knjiga, Viktor Novak. Ima je na internetu, besplatno, može se skine. To znači velika optužba. A Viktor Novak, bivši katolički sveštenik, priča šta radi katolička crkva. U toj knjizi. Znači, do detalja. Kako organizuje ratove, kako rade ovo, šta rade, razumeš? Pa to je dobra knjiga. Pa to je knjiga vrhunska. Ali zašto ja ovo pričam? Zato što kad je Viktor Novak objavio tu knjigu, katolička crkva je došla, poslao svoju ekipu, ljude, i otkupili su ceo tiraž i uništili. Naravno, ostale brojne kopije su. I onda je kasnije, su neke izdavačke kuće u Srbiji objavile Magnum Crimen, ali katolička crkva odradila posao u Prvom svetskom ratu i u Drugom svetskom ratu, znači pobila je 6 miliona. U Drugom svetskom ratu pobili su preko 6 miliona Jevreja, pobili su u dva svetska rata preko 3 miliona Srba. Znači, oni su odradili svoj posao. Sad vi objavljujete Magnum Crimen koliko hoćete. Oni su odradili posao, uzeli pod kontrolom, drže čitave narode. Ti ne možeš u Hrvatskoj da imaš ovakav medij koji će da priča ovakve stvari. Ljudi mogu ovo da gledaju u Hrvatskoj preko interneta. Dokad vidjet ćemo. Dok se ovaj kanal ne bude ukinuo na YouTube-u. Ali i tamo je medijska kampanja toliko stravična da ovakvi glasovi razuma kao što ovo što mi pričamo dopreće to do umova nekih ljudi. Ali tamo je trovanje 24 sata na svakom nivou. Tako da, zato je bitno uništavanje knjiga i uništavanje informacije, jer rat se vodi na informacionom planu. Adam i Eva su pali na informacionom planu. Bog je rekao umrećete, đavo kaže nećete umreti. I onda im je upakovao laž na lep način, oni neće slušati Boga. Isto tako i danas, đavo preko svojih satanskih medija plasira laž. Ljudi neće da slušaju Boga, neće da uključe mozak i onda ginu. Da li je Petar Čelik u pravu kada kaže da trebamo da pijemo vodu koja ima minus potencijal, jer je voda u nama minus potencijal? To prvo pitanje. Pa ne bi se ja složio s tim kvalifikacijama. Treba da pijemo čistu izvorsku vodu i ne treba tu da se bavimo potencijalima minus plus i da li ima minus i o tome da pričamo šta je minus, šta je plus. To je moje mišljenje. Drugo pitanje. Da li je dobro popiti sodu bikarbonu pomešanu sa vodom pre ili tokom treninga kako bismo u toku treninga bili izdržljivi? Ne. Ne preporučujem konzumiranje sode bikarbone. U vodi soda bikarbone može se ubaciti kad se pravi hleb, a za konzumiranje ne preporučujem sodu bikarbonu. Sve što nije iz Božje bašte, ne preporučujem da se koristi. Kad smo kod toga. Treće pitanje. Da li je dobro konzumirati biljne kapi, biljke, babin zub, kako bi poboljšali proizvodnju testosterona? Mogu da se koristi tinktura te biljke. Znači, to nije ništa štetno, može samo da bude korisno. Pomaže Bog. Imam pitanje za Miroljuba Petrovića. Zašto je Rimska crkva proganjala tokom istorije tajna društva, kada je pozadina njihovog delovanja ista i imaju iste interese? Samo što masoni to otvoreno govore u literaturi, a Rimska crkva to radi iza kulisa. Hvala unapred na odgovoru i tako dalje. Pa nije tačno da Rimska crkva radi iza kulisa. Oni isto u svojoj literaturi
kažu kakve imaju planove, ni tajna društva ne objavljuju javno šta će da urade, međutim, procure njihove informacije, tako da, bez obzira što tajna društva imaju okultnu pozadinu, dobro što postoje tajna društva, jer ta tajna društva se suprotstavljaju Rimskoj crkvi, inače da toga nema, Rimska crkva je bila jedina sila na zemlji i onda bismo svi prošli ko Maje Inke u Južnoj Americi. Znači, sve bi nas odvalili, pobili i tako dalje. Ovako postoje njihov sukob između Rimske crkve i nekih tajnih društava, tako da mi tu možemo još uvijek malo da dišemo, međutim, na osnovu biblijskih proročanstva oni će se ujediniti u vrlo skoroj budućnosti i onda smo ga nagrabusili, da će da bude žestoko. Ona će da bude vreme kako nikad nije bilo u istoriji. Pozdrav Saša, može li pitanje za Miroljuba? Može. Šta Miroljub misli o tome ako momak iz Srbije odluči da oženi Ruskinju? Hvala vam na prednom odgovoru. Može da oženi Ruskinju i Francuskinju i Meksikanku ako je pobožna i moralna devojka. Znači, ono što Bog deli ljude na one koji su pobožni i moralni i na one koji nisu. Tako da, najvažnije da je devojka teološki pismena, da razume sve to pismo i da hoće da živi po Božjem zakonu. To je ključ. A odakle je ona i to su sve periferne stvari. Pitanje za Miroljuba. Šta on misli o Vojvodini i zašto se on preselio u Srbiju? Veliki pozdrav za vas. Vojvodina je isto Srbija, prijatelj. Samo da te bavite, možda ne znaš. Ja sam živeo u Srbiji, ja sam se rodio u Srbiji i dalje živim u Srbiji, tako da ja sam se rodio u Vojvodini, sticam okolnosti, niko me nije pitao, moji roditelji su tamo dobili zaposlenje nakon završetka škole, tamo sam se ja rodio, posle sam se školovao, mislio sam da idem da ću da se školujem. Školovali ste? U stvari sam išao tamo i vidio sam kako je to blejanje i u Novom Sadu i Beogradu. Živeo sam po raznim gradovima, najviše u Beogradu sam živeo. I čekao sam pogodan trenutak, nikad nisam teo u Beogradu da kupim nikakvu nekretninu, nikakav stan, to nikad nisam želao. Živeo sam sve ukupno u Beogradu oko 26 godina, ali nikad mi nije palo na pamet da skupljam pare, da kupim stan. Jer sam uvek znao da ću da napustim Beograd i da tu neću da živim. Tako da, od kad sam postao religiozan. Znači, ja sam u Beogradu živeo kao nereligiozan čovek pet godina, a više od 20 godina sam živao kao religiozan čovek. I onda sam, 22 godine sam živao kao religiozan čovek u Beogradu. Već kad sam postao religiozan, znao sam da neću da živim u gradu. I onda sam samo čekao da se sklope neke kocke, da vidim šta, gde, kako. I onda sam, kad su se sklopile neke kockice, odlučio da napustim Beograd i da živim tu gde sada živim. I to je bila zaista dobitna kombinacija. Veliki pozdrav za Miroljuba i Sašu. Moje pitanje je, da li je dobro da se organizujemo i napravimo spomenik knezu Lazaru u Kruševcu? Pa nisam ja pristalica zidanja spomenika, ja sam više za to da se ulažu sredstva u duhovni razvoj čoveka, da se deca uče da rade, da budu sposobne za život. Evo, najbolji stručnik za organsku poljoprivredu, doktor Zoran Ristanović iz sela Prijevor, kod Čačka, možete posetiti njegov sajt organskahranačačak.com, on nudi svim zainteresovanim besplatnu obuku iz poljoprivrede. Znači, smeštaj, hrana, obuka, sve besplatno. Obuka počinje tamo na proleće, ne znam, negde u martu mesecu i traje tamo, ne znam, do septembra. Tako da svi koji su zainteresni mogu da se jave i da se uključe i da uče. Znači, organskahranačačak.com, to je sajt. Tako da, u takve stvari treba ulagati. Treba ulagati u osposobljavanje ljudi da nešto rade. A sad mi da uložimo nekoliko hiljada evra ili nekoliko desetina hiljada evra u zidanje spomenika, veći će efekat u promociji kneza Lazara ili nekog drugog
srpskog junaka biti da se napravi neki dokumentarni film ili crtani film. Evo sad imamo u planu pravljenje novih crtanih filmova, junačkih. Tako da to će imati veći efekat za ljude da se informišu i da se upoznaju sa tim ko je knez Lazar, a ne spomenik. Ima jedan YouTube kanal, mislim da se zove Srpske bitke, ili tako nekako. Rade neki momci, ne znam odakle su. Znači, fenomen objašnjava ovu bitku u srpskoj istoriji, ovo, i onda kao crtani film prikazuje odakle vojske, ko je ovaj bio, šta je bio, koje godine. Onako, rađeno amaterski, ali urađeno jako kvalitetno, informativno. Sad će ovi eksperti da pronalaze mane, ovo je moglo bolje, ovo, razumijem. A, pa to. Tako da to su, uradili su te bitke zaista na jedan fenomenalan način. Tako da to je prava promocija naše istorije i tradicije i kulture. A ovo spomenici, ja nisam ljubitelj toga. Veliki pozdrav, dobri ljudi. Pogledao sam sve emisije u svoje slobodno vreme i smatram da je fantastična stvar što ste se spojili. Pitanje za Miroljuba. Jako pazim na ishranu, pa bih hteo da čujem njegovo mišljenje o Danu Bius integralnom testu, jer ga volim jesti. Sve najbolje vam želim. Ne znam, poznata mi je ta kompanija koja to proizvodi, ali ne znam, ako je integralno i ako nema hemiju, samo jedi, prijatelju. Ovo smo odgovarali. Kako izbeći vakcinaciju? Da li vid može da se popravi bez naočara? Da li sluh može da se popravi? Sluh može da se popravi, ali u pitanju je najčešće oštećenje ušnog nerva. I zato treba da se, pored korigovanja navika, održavanja higijene, izbjegavanja onih štapića za uši, znači samo se vodom opere uvo i obriše peškirom. Dobro je da se koristi, može da se ukapava isceđen beli luk u svako uho, tri puta dnevno po jedna do dve kapi i mogu da se koriste preparati koji su bogati vitaminima B, zato što su oni bitni za adekvatno funkcionisanje nerava. Postoji u provincama zdrave hrane takozvani neaktivni kvasac ili inaktivisani kvasac, negde ga zovu neaktivni pivski kvasac, on je bogat vitaminima B, to može se kupi da se pije tri puta dnevno po jedna supena kašika. Može da se koristi tinkture nervi 1 i nervi 2 na osnovu recepture doktora Richarda Schulza. Imate u knjizi Lečenje neizlečivih bolesti recepte doktora Schulza za te formule. Možete sami da ih napravite, a možete da ih kupite preko sajta ipamaproizvodi.com. Podrazumeva se zdrav život, da se izbjegava promaja. Ono što bi takođe pomoglo jeste da se ode kod kiropraktičara, se uradi terapija tog gornjeg dela kičme vrata, tako da i inervacija iz vrata bude adekvatna. Može da se masira glava oko slapočnica, oko ušiju, to će takođe poboljšati oporavak ušnog nerva. To je to. Da li je loše slušati stranu muziku? Pa zavisi kako je strana muzika. Postoji strana muzika sa lepim rečima, sa lepim tekstima, sa lepom muzikom koja nije naglašena. Ja slušam povremeno stranu muziku, volim da slušam jermensku muziku, iako je ne razumem, ali lepa je muzika. Znam da je patriotska pesma, jer sam video i spot i video sam prevod te pesme. Postoje neki strani pevači koje volim ponekad slušam, koji imaju lepe pesme, onako na biblijske teme. Zna li išta doktor o prezimenu Đikanović, poreklom iz Crne Gore, okolina Cetinje? Ne znam, prijatelju, ovako na pamet. Možeš da konsultuješ profesora Boždara Kljajevića, imaš na Facebooku njegov profil Božidar Mišo Kljajević, ili da urodiš DNK analizu, pa da tačno utvrdiš poreklo porodica ako su tvoji rođaci testirani. Imaš na sajtu Instituta za nacionalnu istoriju link DNK poreklo, pa prema tim instrukcijama možda urodiš DNK analizu. Kažu razni dušmani da su Srbi jedina nacija koja je posle Drugog svetskog rata imala konclogore na preko 30 lokaliteta, Sombor, Sremska Mitrovica i tako dalje. Da li je to istina? Pa imala je
može slobodno to da se nazove konclogore koji su komunisti otvarali za Srbe. Evo ti, na primer, konclogor na Banjici. To je bio konclogor za četnike. Imaš u filmu, dokumentarnom filmu koji je objavio skoro Miloslav Samardžić, zaista otpisani. Na sajtu pogledi.rs možeš da pogledaš taj film, da ga kupiš za sitne pare. Znači, obavezno da se pogleda, obavezno štivo. Tako da su komunisti pravili, nisu ih zvali konclogore, ali su ih zvali zatvore ili ne znam, radne centre, gde su ubijali Srbe. Na sličan način su postali konclogori u Sovjetskom savezu, gde Stalin ubijao Jevreje, razvaljivao ih je. I onda kad je Stalin umro tamo, mislim da je to bilo 53. godine, onda je taj pogrom Jevreja stao. Podsjetiću da su Hitler i Stalin napravili koaliciju, one napadanje. I zajedno su okupirali Poljsku, tako da jedni i drugi su bili banditi postavljeni od strane Rimske crkve. Ne zna se ko je luđi. Ne zna se, teško je reći ko je bio gori. Teško je reći ko je bio. Mi danas obeležavamo dan oslobođenja, dan pobjede nad fašizmom. Kad su bolševici pobedili, mislim, to je bruka. Ali eto, ljudi nemaju pojma o istoriji. Tako da, postali su konclogori za ubijanje Srba, to je tačno. Ubijani su i pripadnici drugih naroda koji su bili nelojalni komunističkoj vlasti, ali glavni koji su bili suprotstavljeni komunističkoj vlasti su bili Srbi. Ovi iz drugih naroda retko. Bilo je i takih, ali vrlo retko. Koji su oblici manipulacije katoličke crkve na narod? Pa, glavni oblici su lažna informacija. Oni imaju svoj sistem školovanja gde deca uče tu lažnu nauku, njihovu. I to je najpopularnija religija koja dozvoljava sve oblike nemorala, ali da to suptilno radiš, da te niko ne vidi. Tako da je to najpopularnija religija. Oni rade biznis, oni nisu samo verska zajednica, oni rade biznis, imaju svoj sistem obrazovanja, imaju svoju banku, imaju svoje univerzitete gde se školuju najpoznatiji svetski političari, odakle se regrutuju najpoznatiji svetski političari, kao što je bio Bill Clinton, koji je studirao na najvećem katoličkom univerzitetu u Americi, u Georgetownu, tamo je studirao filozofiju i završio. Tako da to je jedna prava država. Ima malu kvadraturu, ali malu teritoriju, ali kontroliše ljudske umove. Tako da, oni rade taj informacioni rat, a pošto kontrolišu i ljude iz domena politike, onda kontrolišu i Evropsku uniju i NATO pakt. Zato ja kažem, ja to nazivam Sotonsko trojstvo, Rimska crkva, Evropska unija, NATO pakt. To je jedna sila koja se sastoji iz tri sile, a svaka od te tri sile je satanistička. I oni rade posao, kidaju, razvaljuju. Zato što im ljudi to dopuštaju. Ljudi vole zlo, vole destrukciju i oni se šire kao epidemija. Da li je Miroljub gledao film Poslednji dani od Arnolda Schwarzeneggera? Nisam gledao. Čini mi se da je Miroljub pregovorio da je mak štetan kao i kafa i kakao. To piše u knjizi Smrt od tri velika SC. Sada govori da je dobar. Da li sam ja to nešto pogrešno razumeo ili se on sada šali? Nikad ja nisam govorio da je mak štetan. Mak možda se koristi u štrudli, u kolaču, je li tako? Međutim, postoji jedna zloupotreba maka kad se uzimaju čaure maka pa se zaseku i onda ona tečnost što izlazi, uzima se taj opijum i onda se on prave se derivati opijuma, kao što je morfijum, kao što su neki drugi derivati i to se koristi za drogiranje ljudi, za upropaštavanje ljudi. Tako da, niste dobro razumeli šta sam rekao. Zdravo, imam bol i otok u koljenu, odnosno oštećenje hrskavice u koljenu poradi krvni ugrušci. Posle artroskopija koljeno opet imam isti problem. Kako da rešim? Pa problem sa kolenom je uglavnom problem sa kičmom
i sa kolenom i sa kičmom, ali prevashodno sa kičmom. Ljudi koji imaju problem sa kolenom moraju da rešavaju problem sa kičmom broj 1, a onda da rešavaju problem, to je prvi korak u rešavanju problema sa kolenom. Znači, prvo kičma, pa onda koleno, naravno korigovanje životnih navika, a za tako nešto to ne može da ti pomogne konvencionalna medicina i te artroskopija, to može samo neki dobar kiropraktičar. Tako da, tako stvari stoje. Šta Miroljub misli o Srđanu Aleksiću? Da li je po njemu to bio srpski heroj i kakvo mišljenje ima o domaćem filmu Krugovi u kojem igra Vuk Kostić, koji je snimljen po motivima i događajima vezanim za Srđana Aleksića? To je notorna laž, ja sam o tome pričao. Znači, Srđan Aleksić je bio jedan narkoman i švercer. Njega su regrutovali na hercegovačko ratište, međutim, posle dva dana su ga vratili kući, jer on, videli su da se on tamo drogira i da je stvarno problematičan. Mislim, meni je žao tog mladića. I on se vratio u Trebinje i tamo se bavio prodajom farmerica koje je švercovao. Ja sam bio dobrovoljac u Hercegovini 92. godine, on je poginuo početkom 93. Tako da znam odlično stanje kako je bilo na ratištu tamo. Znači, Srđan Aleksić je bio klasičan švercer i narkoman i on je preprodavao pantalone, farmerice i zaposlio jednog muslimana da tamo kod njega radi na tezgi. Prošli su neki srpski borci i kad su videli ovog švercera, rekli su: dok mi krvarimo gaće na frontu, jer ja znam, u Hercegovini je bila obavezna mobilizacija, znači svi koji su vojno sposobni su bili na frontu, svi. I onda su mnogi iz Hercegovine koji nisu hteli da idu na front, bežali iz Hercegovine. I bilo je puno dezertera i onda su se, znam, šalili su se, oni su zvali Knez Mihajlovu ulicu u Beogradu, zvali su je Hercegovačka, zato što je bilo puno Hercegovaca koji su izbegli i tamo si mogao da ih vidiš u Knez Mihajlovi. I onda je taj neki Glavović, mislim da se prezivao, on je prodavao farmerke za... Čini mi se da taj Glavović, ali ne mogu da tvrdim 100%, mislim da je on bio u mojoj jedinici. Zato što sam ga vidio na internetu, mislim da je on bio u mojoj jedinici. Ja sam otišao sa ratišta tamo negde, kad je to bio oktobar, ne znam tačno, 92. A ovaj poginuo, Srđan Aleksić, početkom 93. Čini mi se da taj Glavić bio samo u jedinici. On ako gleda ovaj program, on će se setiti da li je bio samo u jedinici. Mislim da smo čak zajedno i držali stražu, ako se ja dobro sećam, jedan mršav momak. I onda su ovi srpski borci prošli i rekli: dok mi krvarimo gaće, ti šverceš pantalone, a? I onda su uzeli jedne pantalone sa tezge, znaš, kad krvarim gaće, da imam gaće, rezervne gaće. I onda je taj musliman Glavović, on je rekao: kao je, vratite pantalone, kao sikter, ne znam šta mu je rekao. I onda je Srđan Aleksić video da ovi su uzeli pantalone. I on je došao i tražio da mu vrate pantalone, nema šta da brani ovog muslimana, nisu ovi uopšte napali muslimana. Nema to nike veze, nego su mu uzeli pantalone. Ja sam pričao sa ljudima iz boračke organizacije Trebinja o ovom slučaju i oni su mi potvrdili ovu verziju koju ja pričam. Ali ko pita borce iz Trebinja? Razumeš? Kad svetski satanisti medijski satanizuju Srbe, kaj je prič? I onda je ovaj Srđan Aleksić došao i napao ove zašto su uzeli farmerice. I ovi rekli: beži bre, sikter, razumeš? I on se nešto zaletao i ovi ga gurnuli. I on je, da li je bio drogiran, šta je bilo, ne znam, on je zviznuo, pao dole glavom i nastradao. Moguće da je bio drogiran, ne znam. Razumeš? I onda su ovi goveđi satanistički mediji: srpski heroj branio svog brata muslimana od srboćetni. Znaš kakvi su to laži, brate? To su bljutine. I onda njegov otac polupan je isto tu laž izgovarao. Znači, jedan švercer i narkoman, jedan razbojnik. Ali mi živimo u falsifikovanoj istoriji, tako da sad su dali neke ulice, neke prolaze po njemu. To je isto ko što imaš ulice po Moši Pijadi, Maršalu Titu, pa Srbije još uvijek. Preko Dapčević i ostalo. I ostali ubice i kriminalci. Da li doktor Milislav Nikolić prima šegrte kod sebe na obuku? Veliki pozdrav za obojicu iz Velike Plane. Koliko mi je poznato, ne prima, ali ti možeš da ga kontaktiraš preko njegovog sajta, pa proveri. Pratim sve emisije koje radite, sam program je odličan. Jedan među boljima na YouTube-u. Gledam, imate premalo pregleda i pratioca.
Imam jedan predlog, nadam se da ćete ga razmotriti. Znam da ne dozvoljavate komentare, međutim probajte barem jednu emisiju da pustite sa njima. Jer što više ima lajka i komentara, veća je interakcija i samim tim sajt prikazuje više emisije drugim ljudima koje prate neke slične sadržaje. Tako bi došlo do većeg broja ljudi, opet kažem, znam da ste protiv, međutim pravila sajta su takva. Ko hoće da ima više pregleda, mora da ima veću interakciju. Veliki pozdrav, radite odličnu stvar. Vi, prijatelju, mi se ovde ne bavimo da broj pregleda bude veliki, želimo da što više ljudi gleda ovaj program, ali ono što čime se mi bavimo, to je promocija istine. Znači, ovo je duhovna hrana za lavove, a ne za miševe. Ko će gleda destrukciju, nemoral, on pravi emisije za veliki broj gledanja. Ljudi vole većinski destrukciju. Znači, ozbiljan čovjek nema šta da komentariše ispod. Šta ima neko da komentariše? Zašto bi neko komentarisao? Da bi dao podršku nama. Pa mi nemamo vremena da čitamo te komentare. Ja sam dopustio komentarisanje na videoklipovima na mom kanalu, samo tamo da radim reakcije na neke pesme, da se šalim. Evo, izvolite, pa se vi šalite i pišite komentare i razumijem. Inače, na drugim emisijama, na drugim videoklipovima i videokolumnama gde govorim o ozbiljnim temama, iako i kroz tamo gde govorim o ozbiljnim temama, tamo nema komentarice. Iako ja i kroz ove komentare da se šalim, govorim o ozbiljnim temama, ali na jedan šaljiv način. Tako da ne interesuje nas gledanost, da ima puno pregleda, zato što će ljudi da pišu komentare, takvi koji pišu komentare, oni nam ne trebaju na kanalu. Znači, uopšte ne trebaju. Pametan čovjek pogleda video, ako ima pitanje, može napiše na mail, ako mu se nešto svidelo u emisiji, primenit ću u svom životu i kraj priče. Koja je svrha komentarisanja? Koja je svrha komentarisanja? Svrha komentarisanja je da se informacija koja se emituje na određenom videu dezavuiše, ospori, omalovaži. Jer postoje mnogi ljudi koji ne misle svojom glavom, pogledaju video, svidi im se, ali nisu sigurni. Možda to nije istina. Možda to nije. Da vidim šta će ljudi da komentarišu. Onda satanisti znaju kako razmišljaju ti šupljoglavci. I onda satanisti se organizuju, otvori jedan satanista 20 naloga i onda samo tuče pod raznim imenima, tuče komentare, pljuvačinu i tako dalje. I onda ovi bezmozgovići čitaju komentare i onda se obeshrabre. Evo, mi nećemo da dopustimo satanistima da pišu satanističke komentare. Mislim, Saša je vlasnik produkcije Pragmatikus, ja sam ovde samo gost. Znači, šta će on da radi s kanalom, on odlučuje, ja se ne pitam. On mene kad pita za mišljenje, ja mu kažem šta ja mislim, ali on donosi odluke, tako da sad odgovornost je na njemu. Poštovani prijatelji i vi, gospodine, koji ste napisali ovo pitanje, samo da vam kažem, ja sam na jednom videu dozvolio komentare jedno sat vremena. Takve poruke su stizale, takve bljuvotine, gadosti, da su pominjali mene, moju porodicu, da sam ovakav, onakav. Nisam teo da poslušam doktora Petrovića, a posle sam shvatio u sekundi da je u pravu, tako da što se mene tiče, komentari ne idu, nažalost, vašu ili moju, mi radimo kako nam odgovara. Nama nije bitno da li imamo pregled, zato što su monetizaciju na kanale isključili. Tako nam je sve jedno. Bitno je da ovaj program gledaju ljudi koji stvarno vole to, a ne gledaju da bi komentarisali i da bi tražili greške. Nismo savršeni, ni ja, ni doktor Petrović. To je što imam da kažem. Komentari i nikada neće biti. Sve vas pozdravljam, ako vam se ne sviđa, promenite kanal. Ako vam se sviđa, gledajte. A, jedna baka mi piše svakoga dana. Mnogo se zabrinula za predsednikovo zdravlje. Kaže, ajde Saša, sad ozbiljno, da preduzmete nešto po pitanju Vučićevog zdravlja. On mora čuti barem ovu, 123. emisiju. Na sve načine pokušajte da dođete do njega. Ako treba, odite i u predsedništvo. Stanite ispred i čekajte. On će sigurno da vas primi. Štrajkujemo glađu. Ne. Kaže, od priče nema više ništa. Hoće da kaže da krenemo u akciju. Gospođo, vi možete da pomognete zdravlju predsednika Srbije tako što ćete da se molite za njega. To isto možemo i mi. On je dovoljno pismen i pametan da može lako da se informiše. Kaže u Bibliji, ko traži naći će, ko kuca otvorit će mu se. On ako ima neki problem,
i ako bude tražio odgovor na rešavanje tog problema, on će naći odgovor sigurno, tako da nemojte da brinete tuđe brige i da nosite breme koje ne možete da nosite i da brinete Božje brige. Molite se Bogu da Bog pomogne predsjedniku Srbije da on nastavi da vodi državu kao do sada što bolje može, a on je dovoljno pametan i razuman da proceni šta je najbolje za njegovo zdravlje, tako da to je moj predlog. Samo da dodam, ta baka je rekla da će pisati pismo. Da predsjednik pogleda 123. emisiju. Napišite vi njemu pismo, možete e-mail, pročitat će to njegov sekretar, neko iz njegovog tima će pročitati, verovatno će vam se zahvaliti, tako dalje. Tako da, ja sam poslao predsjedniku Srbije dok je bio generalni sekretar Srpske radikalne stranke knjigu, u kojoj je to lepo objašnjeno, problemi vezano za pritisak i tako dalje, tako dalje. Tako da ja sam uradio šta sam ja mogao u tom trenutku i evo, snimili smo tu emisiju da smo prokomentarisali, tako da, neko on radi, ajde da mi njega pustimo da on radi svoj posao, da mu ne skačemo po glavi, ima on dosta svojih briga i sad mi tu da ga maltretiramo sa našim mišljenjem, mi smo rekli šta smo imali, možemo se molimo za njega i za njegovo zdravlje i to je sve do nas. Sve ovo preko toga ne bi bilo pristojno i mudro i tako dalje. Nema priče. Zato treba se moliti Bogu. Tako je, zahvaljamo se baki i nemoj bako da brineš. Evo, pročitao sam, evo da ispadne da nisam. Sljedeće pitanje, kako oca da odviknem od cigareta? Možeš da ga odvikneš tako što ćeš da živiš moralno, što ćeš da budeš prijatelj sa njim, što ćeš da mu budeš prijatelj, da mu pomažeš. Svaki dan da mu pričam, ostavi to. Nemoj da mu pričaš to, znači pusti ga. To pričam iz iskustva, moja majka puši cigarete, ja uvijek kažem za cigare, ona kaže, dobro, ako hoćeš da mi pričaš o cigaretama, nema šta da razgovaramo. Tako da šalim se baš zbog ovo. Polu istina, profesor Anthony Flew jeste postao religiozan. Gledoci imaju informaciju, vi niste dobro pročitali. Ali je govorio o istom onom Bogu u kog je verovao i Einstein u smislu energije i da je neka inteligencija napravila kosmos i život. Nije bio religiozan u vidu hrišćanstva ili bilo koje druge monoteističke religije, verovao je u apsolutnu evoluciju. Molim vas samo da ne govorite poluistine. Jer gledal zna. Molim vas. Ono što ja nigde nisam rekao da je profesor Anthony Flew postao biblijski religiozan. Ja to nigde nisam rekao. U kakvog Boga je verovao profesor Anthony Flew, ja ne znam, jer nisam pročitao, možda je on negde to izjavio. Ja znam da je on rekao da mora da postoji Bog, da postoji superiorni um u svemiru koji je stvorio izuzetno složenu informaciju koja postoji na molekulu DNK kod živih sistema u prirodi. Ali je i takođe rekao da se on, taj video koji sam ja gledao gde on govori, on nije zauzeo stav koji je to Bog. Znači, on se nije opredelio za ovog ili, pošto danas u pohodu ima puno bogova. Ima jedan pravi bog i puno lažnih bogova. On se nije opredelio za kog boga, ono što, koliko sam ja informisan, on je relativno brzo posle, ne znam koliko je vremena prošlo, godinu, dve, tri, nakon njegovog obraćenja, pošto je bio dosta u godinama, on je umro. Postoje video snimci sa njegovim govorima, tako da nigde ja nisam rekao prijatelju i iznosio poluistine da je on postao biblijski religiozan i da je prihvatio Isusa Hrista za Boga, ja to nigde nisam rekao. Samo sam rekao da je on prihvatio da Bog postoji. A on, ako te to zanima, nije se opredelio, koliko ja znam, što je rekao i što je izjavio. A šta je bilo od tog trenutka što je on zadnje rekao, što sam ja čitao i gledao, do trenutka njegovog smrti, da li se on opredelio da ne zna nekog Boga, nije, ja to ne znam. Ako si ti informisan da se on opredelio za takozvani deizam, da postoji neka energija u svemiru, tako dalje i tako dalje, bezlična sila, ne verujem ja da je on verovao u tu silu, u tu bezličnu energiju kao Albert Einstein. Tako da, tako stvari stoje. Kontradiktornost. Gospodin Petrović govori da je po Turcima zlatno doba. Ako su uzimanje dece kao poreze i žena tokom prvih bračnih noći zlatno dobro, a onda svaka čast. Govori, sarađuju s neprijateljem, a onda citira svoje pretke iz kuća koji kažu ne treba platiti ni jedan cekin zbog dostojanstva. Pa jel treba davati
sve što traži ili im ne treba davati ništa? Šta je od ta dva? Prvo, nije tačno da su Turci uzimali žene prve bračne noći, kao što tvrde naši neprijatelji. Možda je bio neki izolovan slučaj, ali to su bili, ako su uopšte postojali, izuzetno retki slučajevi. I to može da potvrdi genetika, zato što mnogi naši neprijatelji kažu da smo mi potomci Turaka i tako dalje, što nije istina. Vi kad pogledate genetiku današnjih Srba i ljudi na prostorima bivše Jugoslavije, i kad pogledate genetiku izvornih Turaka tamo u Anadoliji, vidjet ćete da je to veoma različito. Znači, nema ni govora o toj priči da su uzimali žene prilikom udaje pre bračne noći. To su nebuloze koje pričaju naši neprijatelji. Znači, klasična bljuvotina. Druga stvar, što se tiče Danka u krvi, bilo je otimanja dece. To nije bila neka mnogo česta pojava, ali je postojala. I postojala je tamo gde su Srbi pravili najveće ustanke protiv Turaka. Takav je bio slučaj i sa Jovanom Kastriotom, ocem Đurađa Kastriota, koji je bio veliki vojskovođa i neprijatelj Turcima. I onda su oni kao garanciju uzeli njegova tri sina, Konstantina, Stanišu i Đurađa, kasnije od Đurađe postao Skenderbeg, i odveli su ih kao taoce u Tursku. Jevrejima nikad nisu oduzimali decu, jer Jevrejici nisu dizali ustanke protiv Turaka. Isus sam kaže: daj caru carevo Bogu Božje. Znači, treba da se plaća porez okupatoru. To je Isus rekao. Ja nisam podržavao to što su Kuči dizali ustanke protiv Turaka i nisu hteli da plaćaju porez. Ja to nikad nisam podržao. Ja sam izneo tu priču kako nisu hteli da plaćaju porez, koliko su bili tvrdoglavi i tako dalje. Jer porez zaista znači da si okupiran. A oni nikad nisu hteli da prihvate da su okupirani. Pa su žili tamo po brdima gde Turci nisu mogli da dođu. Nisu su bili zainteresovani Turci da idu u planinu. Osim kad su ovi presretali karavane i pljačkali i tako dalje i tako dalje. Znači, biblijski koncept je: živeo si nemoralno, došla okupacija od strane vrlo mirnog okupatora, a to su Turci. Dođe Turčin, selam aleikum, platiš porez turskom sultanu, poštuješ i radiš na tome da se prizivaš pameti, da živiš moralno i tako dalje i tako dalje, i onda će Bog da razjuri okupaciju. To se tako radi. A ne da ti dižeš ustanke protiv okupatora. Srbi nisu poštovali Turke, nisu koristili to vreme da ojačaju, nego su gledali da proteraju Turke sa Balkana što pre, umesto da su se povezali sa Turcima protiv satanista sa zapada. I onda su, kad su Turci proterani sa ovih prostora, ima neko drugi koji je ušao u koaliciju sa Turcima. A ako pogledamo u Prvom svetskom ratu, s kim je Austro-Ugarska i Nemačka napravila koaliciju? Napravila koaliciju sa Turskom. I Turci su zajedno u koaliciji sa Austro-Ugarskom i Nemačkom napravili genocid. Austro-Ugarska i Nemačka je napravila genocid nad Srbima, ubila preko 1,5 miliona Srba, a Turska je izvršila genocid nad pravoslavnim Jermenima. Moj prijatelj, umesto da smo se mi povezali sa Turcima, neko drugi se sa njima povezao i radio nama o glavi. To su istorijske činjenice, to su biblijske zapovesti. Ljudi neće da žive po tome, nego su oni pametniji od Boga, znaju bolje od Boga. Izvolite, radite, kako budete radili, tako će vam biti, odnosno tako će nam biti. Svi se vozimo u čamcu koji se zove Srbija, i veliki procenat onih koji se voze u čamcu koji se zove Srbija buši rupu ispod svog dna, i mi svi tonemo. Ne mogu ja sam da odbranim Srbiju od neprijatelja. I Saša. Zato pozivamo da postoji neka minimalna, jedan minimalan broj ozbiljnih ljudi da bi Bog mogao da obnovi teokratiju i da nas sačuva. Od koljača. Današnji koljači koji će nas sutra klati ako mi ništa ne preuzimo, su 1000 puta gori od Ustaša. Ja sam o tome pričao. To su satanisti
To su sad, kakav Goebbels, pa znaš šta su ovi iz Blica? Pa Goebbels je mala maca za njih. To su čudovišta, to nisu novinari. Kad ti dođe ovde koljači drogirani, ustaše se nisu drogirali. Danas oni kad idu, ovi današnji koljači, on uzme 2 grama 100% kokaina i ušmrka se. Na šta je onda kad ga opsinu demoni? Drogiran. Emo lude, nenormalan kao ustaše, a sad i drogiran. Taj kidabat. E takvi će dođu da nas kolju, da nas ubijaju, da siluju, da nas razvale. Zato što mi nećemo Boga, mi hoćemo da se kurvamo, da se alkoholičemo, da žderemo, da lažemo, da svoju decu šaljemo u ateističke, satanističke škole. I onda će nam se desiti strahote. E, zato je program ima za cilj da napravi neko probuđenje, da ljudima, mislim, mi kad smo krenuli da pravimo ovaj program, ja kad sam krenuo da se bavim, Sala se skoro uključio, ja znam kad sam krenuo da se bavim ovim stvarima i da pričam ovim stvarima, da sam sebi potpisao smrtnu presudu. Smrtnu presudu. A onda neki priču, mene finansira, ovaj mene finansira. Ovaj. Pa za koje pare ćeš ti da radiš nešto za šta ti je propisano, za šta ti je u ovom svetu određena smrtna presuda? Ti ako si kriminalac, ubica, diler droge, radiš posao, ti zbog toga nećeš biti uhvaćen i osuđen na smrtnu kaznu. I ako si diler droge, ti se dogovoriš tamo sa ovima, pređeš na drugu stranu, kod ovih, kod onih, potplatiš sudiju, tužioca, preko advokata, ba, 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 kraj priče. Ali ti da pričaš o moralu i o higijeni, o zdravlju, proćeš onako kako su prolazili kroz celu istoriju svi oni koji su to radili. I svi su bili likvidirani, ubijeni, uključujući i samog Isusa Hrista. Da, i prijatelji, ako imate pitanja, sugestije, pohvale, šaljite da dole na navedeni e-mail. Ako želite da pomognete rad produkcije, imate uputstva za plaćanje. Hvala vam što pratite i što se interesujete za ovu emisiju. Sve najbolje vam želim. Živi bili.